Lepo, mamino. Kako divno izgledaš. A vraga. Pokojnik je bio nešto manji. Ajde, ne govori tako. To je smoking mog brata, stric ti je živ i zdrav. Jeste, zato moj stric nije filozof kao njegov brat. Zato ima smoking i sve što ide uz to. Moraš da ceniš svog oca, iako je filozof, a stricu da budeš zahvalan. Ej, Čale, ti znaš da ja tebe cenim. Znam, sine, znam. Ja stricu bi bio još zahvalniji kada bi mi dao jedan od svojih auta. Da ne dođem pešaka na Maturski. Ne preteruj. Čale, što mu ne telefoniraš da mi da džip? Ne budalio, čuješ ti njega što priča? Pa molim te, Čale. Pa jedna je fora ako pokupim ribu vitarom i pojem se u njemu pred metropolom, a sasvim je druga fora ako to obavim pešaka. Jeste, filozofe, sasvim je druga fora. Ajde, vi će skočiti rejting. Halo? Dever, evo brat hoće da te čuje. Aha. Halo? Šta je, burazeru? Jel ne valja smoking? Dobar je, nego... Opet nemate love. Ajde, kaži koliko. Nije to, čekaj. Miki kaže da bi bila mnogo veća ova... Fora ako bi se pojavio na maturskom balu u tvom džipu, nego da ode tamo... Pešaka. Pa da znaš da je u pravu. Ajde, daj mi ga. Alo, Striko. Dobro večer. Jeli da te pitam, jel imaš ti vozački ispit? Imam dozvolu, naravno. Dobro, šaljem ti džip, ali da ga paziš. Jel ništa ne brini, Striko, mnogo sam ti zahvalan. U redu, lepo se provedi. Nemoj. Što si takav? Ovaj dan treba da pamtim čitavog života. Valjda se ti sećaš svojih maturskih dana. Kako da se ne sjeća kad me tadi smotao. Pričaj, kako te je prepao? Odjednom. Znali smo se od malena i onda pred samu maturu... A na koju foru te je smotao? Pa na aforizme. Na aforizme. Da, mi danas živimo od toga što on tu i tamo objavi po koji aforizam. Da, sinjali po koju knjigu. Bile su to lepe 60. Ove noći duboke, slomljena srca. Kuda ćeš, filozof? Idem ekspediciju na ženski pol. Što piliš u mene? Odmaram oči. Imaš dosta hlorofila. Pričaš ko ješta. Da, misliš lupam? Lupaš. Ne, to moje srce lupa za tobom, ja te samo prenosim. Šta ti je, filozofe, znamo se od malena. Da misliš, znamo se od malih nogu, da. Samo zamisli, ja na tvoje noge, evo, do sad uopšte nisam obraćao pažnju. Šta? Pred moje noge prosipao je biser od aforizama. Znaš li kako mi je izjavio ljubav? Ženo, to se ne priča. Što? Pa mi smo naši. Reci mi, molim. Kako Tanjug javlja, ja te volim. Pa ja te njegove fore znam. Pa naravno kad je njih uspao da unovči. Sedi da ti pričam o našoj maturi, kako sam osvojio tvoju majku. Sedi. Glavni suparnik mi je bio moj rođeni brat. Stric. Da. Birala si između Lovana i filozofa. Čestitam ti na izboru. Izvini, stigao mi je šofer. Šta? Ključi da. Hvala. Yes! Alo, budi dole za 5 minuta. Važi, ćao. Ajde, lepo se provedi. Ćao. Ćao. Šta je, Mihajl? A? Ti si se rasentimentalisao, a? Aha.
Samo moment. Ne, nešto sam te... Čekaj, stani. U meni se vodila borba da li da ti priđem ili ne. Ti si pobedila. Ja ti čestitam. Samo sam hteo da čestitam. Ste vidjeli, Čikaradenko? To su slomljena srca. Koja su mene volela, koja su mene želela. Od kako postoji ova gimnazija, na ovim šipkama sede samo maturanti. Tradicija, bato. Još 2 nedelje i vaše je gotovo. Ljudi, ostale su nam još samo 2 nedelje. 2 nedelje? Bog je za 7 dana stvorio svet, šta bismo mi mogli da uradimo za 2 nedelje? Eno, recimo, profesor Drugečević ode u Pariz. Ajde, vuci filozofe da vidimo ko će s njim na klepu. Ja ne. Sve generacije rade isto. Tradicija, Čikaradenko, tradicija. Ajde, Bogu. Ma ne smijem ja, izdravo. Kakav si. Maleš, vuci, zvonit će dok nađem drugo. Ne zovi me Maleš zviznem, što sam rekao. Čim mi neko kaže Maleš zviznem? Čedomire! Pa, gospodo, profesor Drugečević vas čeka. Ja nemam ni kinti. Filozofe, evo tvog burazera, da i uvijek ima kinti. Burazeru, jesam li gara policu? Nisi. Dan, devojke, kako je? Dobro. Mi se dopada Vespa? Da, super je. Pa mogli bi posle malo Da, se pa provozamo. čast. Jesam, jeste mi slikali. Jesmo, pužu. Remondo, zaplati! Moment. Zdravo, Belmondo. 2 klekovače. 2 kleke. Servus, profesore. Kažem servus, profesore. Neću otići odavde, a da vas ne pozdravim. Ne vidiš da razgovaram sa prijateljem. Pa to si ti, Burazeru. Pa nisam te odmah prepoznao, izvini, molim te. Servus. Kako si, šta radi? Hoće popiješ nešto? Belmondo, daj 2 rubina ovdje. Kako sam? Nisam nikad. Nešto me proba do grudine. Da, vinjaka. Hvala. Šta je, ne ide ti, a? Ajde, dobro, popit ću tvoje, nema problema. Ajde, žuri. Ko plaća ove vinjake? Ne, Burazeru, nemoj ti mene da vređaš. Ne, ovo ja plaćam, ovo je moja tura, ja je Dobro. ne želim. Platit ću ja da se ova dvojica ne svađaju. Evo, Belmondo. Molim. Zdravo, Burazeru. Belmondo, je li to zvonilo za čas? Jeste. Profesor, izvinite, molim vas, vaš mantil. A, da. Doviđenja. I skoračim, raskorak, razgibavanje i levo, desno, 3, 4, napred, nazad, 3, 4, izađi iz klupe ko heza, levo, 2, desno, 4, Klega, levo, igraj, dobit ćemo 2, ukor. desno, 4, idemo, 2,
Gospodine direktore, Kolega Dragićević, izvolite. pa kažem ja sebi jednu stvar. Možda bi bilo dobro da pre časova popijem jedan čaj. Da, kao i uvek. Tako se vratim u Pariz. Kad tamo dva đaka. Da, kao i uvek 2 maturanta. Ali pazite jednu stvar. Već nedeljama, kad god uđem u kafanu, eto 2 novih. Ma, smirite se, kolega, smirite se. I to će prestati. A kad? Kad maturiraju. Kad im više ne bude zabranjen ulaz u kafanu. Vidim, poneli ste mantil. Da. Izgleda da će kiša. Ruke u viz, više kruške beri. Šta te startujem pa da krenemo na duge staze? Beri, moj golube beli. Leva ruka, desna noga. Desna ruka, leva noga. Sagni se, dodirni pod. Dobro je. Šta ti smeta? Izvini, ali grize me savest što još nisam tvoj momak. Idemo sve na svoje mjesta. Što stojite? Niste rekli. Opet niste rekli. Profesore, evo ja sam seo. Ti si Zlatan. Šta si rekao, Lozaniću? Rekao sam, opet niste rekli. Nisu više pričaš. Šta sam krivo, opet će me zviznuti Maler. Opet advokatišeš, a? Nisam kriv. Ćuti, Maleru. A nikad nisam kriv, samo me bije Maler. Morat ćeš krug oko škole. Šta je bilo? Pa, profesore mi je iz tunela voze kasnije. Šta će s arkadom? Tupa me ispustio na glavu. Radovan su uspjeli! Doneli ste lepu vest. Ali ko hoće da bude šampion, on mora još mnogo da radi. A ti hoćeš da budeš šampion. Jel' tako? Tako. Jel' tako? Tako. Šta čekaš ti? Da trčim pokazati dok mi drug slavi uspjeh. Trči u njegovu slavu! Izvinite. Ajde ti za njim. Ja? Da u tvoju slavu. 2 kruga, jedan pa još jedan, ajde. Da utvrdiš pređeno gradivo. Ajde ti. Ko nema u glavi, ima u nogama. Ajde. Toliko imam u glavi da će mi otpasti noge. Još jedno trkat će grlo. Istrči grlata. Trčat ćeš koliko te grlo nosi. Idemo napolje. Možemo da se kladimo. Ja se kladim na mene. Neću. Istrči Jankovićka. Profesore, zašto baš ja? Remećenje takmičarskog duha. Samo malo. Deć Mariću. Profesore, idem da trčim 2 kruga oko škole. Trčeš pred rodu, Mariću. Ako trče pred rodu, on... Vuče, hvala. Trče dole i reci ostalima da čekaju dok sve ne isteram. Profesore, onda da idem i ja. Ne, ti ne ideš, Mariću, ne. Profesore, bio sam nevaljao. I molim vas da i mene kaznite. Bogoljube. Ti si mi još jedini pouzdan. Hvala vam, profesore. Evo, sijaš se ko pocikan cinkarošu. Kneževiću, šta ti misliš? Misliš da si jako pametan. A za sport si glup ko noć. Imam ja svoju disciplinu, profesore. Ja trčim u širinu. Umni rad je ništa prema fizičkom. Profesore, umni rad je fizički neizdrživ. Da se ošišaš, znaš?
smešno! Pazi! Pozor! Tišina! Nećeš! Kaj tamo! Prekini! Ovo je odmor za učenike, ne za vas! Pažnja! Vincent! Luda kuća. Dajte, čekaj, stani. Šta je ti ovo? Joj, Bože, ja gubim dah. A mi daj veštačko disanje, a? Opet se zanosiš. Aha, prema tebi, vidi. Maturanti će nam otići, ali ovaj će ostati. A pogledajte tek ove. E pa kolega, ja idem. Doviđenja. Doviđenja. Dajte ruku. Znate da to ne volim. Lečite se. Kolega, zvao sam vas zbog ekskurzije. Maturanti će krajem iduće nedelje na ekskurziju. Ne brinite, povešću ih. Oni su sada najgori. Laju i na zvezde. Znate vi mene? Ja što povedem, to i vratim. Čak i više, nikad manje. Ja pokupim i ono što drugi izgube. Pa ne zovu vas uzalud profesor prirodnih lepota. Hvala vam. Ako me nadživite, na mom grobu napišite: on je i sada na ekskurziji. Nemojte tako. Živjet ćete. Opet promašaj. Upeklo sunce, pa ja da ga premestim u lad. Lepše će mu biti ovde. Nisam znao, kolega, da ste nabavili fiću. Zastavu, kolega. Dozvoli, ja sam uopšte i po prirodi mog posla. I mislim na predvojničku obuku. Patriota. Logično. Ako treba da idem pod auto, da idem, dozvoli, pod našu zastavu. Vidim i vožnju ste savladali. Usavršavam. Malo po gradu, a i po otvorenom putu. Ko sve kod nas ne predaje? Hvala Bogu da ste vi bar normalni. Izvinite, kolega, ne znam šta je ovo danas. Pa nemam običaj. Pripovedati. Muntati. Puntiti, radiomileviti, verbalizovati. Pregovarati, nagovarati, Pripovedati. vrmljati. Koleginice, dozvoli, mislio sam da je situacija izmakla kontroli. Ne, kolega, pa govornu vežbu imamo. Sedite. Vežba. Dozvoli, ne razumem. Nemoj mi džimrijati. Ti stalno džangrizaš. Kako ti to? Ti to tako nagvaždaš, a ja mislim da tlapiš. U čemu je dozvoli reč? Smestaću, dozvoli, referisati direktoru. Ne bih ti savjetovao, jer i ja mogu graknuti. Ja ću svedočiti. Dokle ćete se nadlajavati umjesto da sa devojkama čučorimo? Nisam godinama zalud iz njih izvlačila nepročitanu literaturu. Šta kažete, kolega? Koleginice, ne razumem, ali dozvoli, šta ovi bulazne? Odlično. Sinonim bulazniti, to smo zaboravili. Mislim, dozvoli, šta ga tupe? Evo ga! Kolega tupe, da. Divno, kolega, divno. Kolega,
Hvala vam što ste nam se pridružili. Koleginice, molim te, dozvoli, ovu ćemo stvar na drugom mjestu razmotriti i prodiskutovati. I razmotriti, i prodiskutovati, sve su to sinovi. Jesmo, divno, dozvoli. Dođite nam opet. Nisam je dobro osušila. Gavraniću, koje su filozofske poruke iz Kamijevog mita o Sizifu? Profesorka pouka sigurno ima, ja u to ne sumnjam, ali ja nisam do njih došao. On trenira boks. Velika je nada naše škole. Boksovat će u Beogradu na reviji za dan pobjede. Biće šampion. Gavraniću, jesi li ti čitao mit o Sizifu? Profesorka, ja sve verujem što ovaj naš filozof kaže. On kaže za tog Sizifa da je glupi Manuelac. Miliću Gavraniću, to ti dobro? Dozvolite, profesorka, ja stojim iza toga da je Sizif glupi Manuelac, jer da je taj malo mislio, mi se danas ne bi zamlaćivali sa njim kao valjačem. Ne samo mi, nego i svi svetski umovi. Eto, profesorka. Mihajlo, a u čemu bi on po tebi trebalo da razmišlja? O valjanju? O valjanju? On samo valja. Da, a da o tome samo malo misli, on bi jednom poravnao vrh brda, pa kad ponovo izvaja taj kamen temeljac svake zaludnosti, da tu i ostane. I bogovi pitaju ko će duže izdržati, Sizif, brdo ili kamen. Gavraniću, morat ćeš da proradiš mit o Sizifu. Hoću. Šta je bilo, filozofe? Šta je bilo? Jak miris. Osjećam jak miris jabuka. Na to miriše Dikina kosa, šampon jabuka. Znam. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender. Dobro večer. Ja tebe volim. Kažem ja, kad sam bio mali, uzme brat pošao da bije majku, ja mu kažem, sram te bilo, barabo jedna. Ne bije se tako majka. Daj cigaru. I onda raspališ jedan prošek kojim uspaš majku. Tako se znate. I uvatiš loše, ti kažeš mu, vidi barabo kako se bije majka. Direktor, stavlji cigaru, ljudi. Dobro večer, direktor, evo sad ćemo. Dobro večer, dobro večer. Dobro večer, nema još 10. Ne znaju šta će sa sobom. Oni su sad najopasniji. Kao psi prepuštanja slanca, laju i na zvezde. Filozofe, Idemo, kolega. koju poru da priđemo onoj maloj? Koje maloj? Onoj sa onom. Vidi, obrati se njenoj drugarici, ozbiljno lice, ozbiljan glas. Kaži, ja se izvinjavam što vas uznemiravam na ulici, ali ja stvarno ne znam bolji način da se upoznam sa vašom drugaricom. Aj, ponovi. Ja se izvinjavam što... Dublje malo, dublje. Ja se izvinjavam što vam prilazim na ulici, ali stvarno ne znam bolji način da se upoznam sa vašom drugaricom. Tako, ajde. Tebi se sviđa desno, meni levo. Priđi levo. Ajde. Izvinite što vas presrećem ovako na ulici, ali ne vidim bolji način da se upoznam sa vašom drugaricom. Izvinite što vas ovako presrećem. Ovo je Sanja. Sanja. Jovan. Izvinite što vas ovako presrećem na ulici, ali ne znam bolji način kako da se upoznam sa vašom drugaricom. Sanja. Gordon. Ovo je Tamara. Sram vas bilo prilaziti devojkama na ulici. Ne, ja se izvinjavam, ja znam da vi devojke ne volite da vam se prilazi na ulici, sve priželjkujete prilazak u operi, ali vi devojke tamo ne idete, da? Šta lupaš, nema kod nas opere. Tačno. I šta onda nama preostaje? Ha? Izvinite što smo se upoznali.
Danice! Devojko, Molim. ti tako lepo izgledaš. Pa? Pa ako se još zaljubiš u mene i pri tome budeš vrlo uporna, ja neću imati kud. Ja ću morati da popustim. Razderu, hvala što si pravio društvo. Bravo, majstore, bravo, filozofe. Evo ruke, legende. Šta ćemo sada raditi? Otkud znam? Što kaže direktor da lajemo na zvezdu. Ajde. Bravo ste, direktore. Oni laju i na zvezde. Kolega Božoviću, ja sam to mislio više onako figurativno. Ja, profesore, dobit ću žuticu. Hoćeš da budeš šampion? Profesore, a da ja pijem kod kuće, a? Odlično, treba da piješ i kod kuće. Sad 10 i na velikom odmoru još 10. To je odličan ritam. Evo, pi jaje, što ga koka daje. Pi, tupo, pi. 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 Profesore, evo pogledajte šta ja umem. Evo. Profesor, ja gubim dah. Gavraniću, ovaj meč u Beogradu nam je jako važan. Razumeš? Razumeš. Kako ste, dragi kolega? Vi to meni radite namer. Ma ne, ja to od srca. Pustite mi ruke, molim vas. Da ja krenem, bit će provala oblaka. Ale, potem tu. Evo, učite srpski, kolege. Učite srpski. Evo samo zapišem čas. Bože, što je ovaj dnevnik neuredan, pa ja bih ovog razrednog starešinu strogo kazao. Dej, ko je to? Lazar. Moj dnevnik. Ajde. Kolega, uzmite i moj šešir. Ne nosim šešir. Pa ne, kad ste već uzeli moj mantil, uzmite i moj šešir da se kompletirate. Opet vaš mantil. Svašta. Kolega, ovo je vaš mantil. Nemojte to. Molim. Samo za profesore. Kolege, pobogu, pa ko je napisao samo za profesore? Ponavljam, ko je ovo napisao? Ja sam napisao. Zašto? Pa kolega, ne vešaju se ovde profesori, već kaputi. Popravit ćemo. Može i za kapute. Pazite na jezik. Hoću. U zdravom telu. Zdrav duh. I jezik. Hoću. Da prođe. Zašto mi tako gledaš? Kako zašto? Ti si prirodna lepota moje zemlje, moram te gledati. Slušaj, prestani da me fiksiraš. Čekaj, izvini, stavi tako. Samo malo da se ogledam u tvojim očima. Samo. Filozofi, mi smo dva sveta. A ti nisi čula? Šta? Doći će do sudara svetova. Kad tad? Ko će da pomiriše, a? Miriše na smrt. Ajde, pomiriše. Miriše na jaja. Znaš kako uspomljuće sve... Ja, izvini, Piki, molim te, znaš, ja se užasno bojim svoje snage. Dinamit. Visoki napon. A tebe ću da čuvam od svih udvarača. Izjavljuješ mi ljubav? Ne, samo ti skrećem pažnju na moje velike mogućnosti, a? Vidi ovo, filozofe.
glavica kupusa, pazi njegov, ko jaje pronosak, šampion u spuštanju tegova. Šta je tu, pa bučeš kao bik na kišu? Nekako će da sedne. О, мон Dieu. Šta je bilo? Plašim se da uđem u 4:2. Molim. Lako je tebi. Meni je i ovo prva godina. Tek su mi 24. Samo da mi nije tog 4:2. Ja mislim da su oni svi u tebe zaljubljeni. Bon chance. Amerikanci imaju Kleja, a mi imamo mene! Izvinite. Само французски, Гавраник. Il pleut. Шевне ga mine. Molim, Ševne ga mine. on vas moli da ga pustite da uđe u učionicu. Какъв е той език? Молим вас. Donc, Gavranik, Il pleut. asseyez-vous. Danas ću vam govoriti o Voltaire. Имам ли я нещо на халини? Ne. Osim... Молим, Гавраник. Il pleut. Волтер е за себе рекал: Il faut être un prince, un clown, un marteau. J'étais un clown. Дали ми е коса у реду? U redu je. Danice, imam prema tebi imperialističke namere, znaš. Usvojit ću te. Ovo je objava ljubavi. Što? Il pleut, to na našem jeziku znači pada kiša. Je li? Kaži mi sad to na francuskom. J'ai des intentions impérialistes envers toi. Je vais te conquérir. C'est une déclaration d'amour. Šta je s tobom danas? Ne mogu ništa, dede. Ne mogu. Znamo da obožavaš baklave. Ne mogu. Traži kalorije. Slatko mi je Ne mogu ništa, dede. A neću! Neću! Dobit ćeš od svake drugarice po šampitu i od svakog druga po baklavu. Ne mogu, ljudi, stvarno. Možeš. Nisi ti valjda toliko glupa da ti se ja ne sviđam, a? Dobro, sigurno da nisam idealan. Računam na tvoju maštu. Da bi meni odbio. Ma ne bi tebi odbio. Ne bi ni tebi odbio. Ne bi ni tebi odbio. Znači tupo nema problema, navali. Ajde. Ali potom. Ići će lakše. Male. Je te regarde, c'est quelque chose me serre le cœur. Čuj, Danice, nedostaje ti garderoba za tako prezir izraz na licu.
Nađite ga! Moramo mu se naći. Čekaj, Danice. Igram li? Samo se vrtiš, Mihajlo, igri na nekom drugom mjestu. Burazirov, opet dosađuješ moje device. Evo ti za bijesku. Ajde, uzmi sve, na. Ajmo. Le i da. Jer ko puši, on zdravlje ruši. Danas vi nas propitujete. Ja ću vama objasniti. Objasni mi osnovni princip geometrijske progresije. Ajde prvo. Ti si kao profesor, a ja sam đak. I onda ti meni lepo objasniš osnovni princip geometrijske progresije. Teško, nemam značku. Onako na stvarno? Stvarno. Zamislio sam. Ja profesor, vi đak. Izvoli. Neka učenik Jovan Slobenović ustane i neka mi objasni. Gradivo se mora znati. Neću tolerisati razne dosetke, razne izgovore. Evo ga ovaj. Ej, tvorci! Dremate na tim šipkama, a? To je zato što nepravilno ustajete. Ja ne ustajem, ja iskačem iz kreveta. Znamo to, pričali ste nam. Ti znaš, visiš tu ko džigerica. Ja sam usavršio stil iskakanja. Gledaj vamo. Uvek iskačem iz kreveta ulevo sa što jačim odrazom. Sistemom kosohica s elementima vodoravnog skoka u vis. Evo ja skačem, profesore. I već mi struji krv. Da prostruji krvi drugim lenjim bubama. Ustaj gore. Vremi se. Evo i koleginica će sa nama. Raskorak. I 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4. Opet. 2, 3, 4. Dobro. 2, 3, 4. Ko je zviždao? Ja sam zviždao. Dobro, šta je ovo? Prvo se tu umivate, pa onda mlatarate. Ovo je gradski trg, a ne stadion. U staroj Grčkoj se baš na ovakvim trgovima poklanjala pažnja telesnoj kulturi. E pa idite u staru Grčku pa tamo mlatarajte. Znate vi ko sam ja? Znam. Pa? Ajde, raziđi se. Raskorak. Razgibavanje. I 1, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4. Opet. 2, 3, 4. Pazi. 2, 3, 4. Dve kleke za dva maturanta, molim. Belmondo! Zlote, stižem! Ili, jesi vidio profesora Dragićevića? Ode negde malo prije. Je nosio moj mantil? Kad ju pitaju o mantili, pojma nema. Kako nemaš pojma, to je sivi. Dobar dan. Doviđenja, profesore. Ne, pa nećete otići dok
ne popijemo piće zajedno. Sjedi! Retkost je vidjeti đake u kafani. Retkost. A to kod nas nije zabranjeno. Pa jest. Jeste, zabranjeno. Zabranjeno, ja. Zabranjeno. I šta ćemo sad? Šta ćemo sad? 2. Ukora. Kleke. Kleke. I pivo. Jelen. Onda, 2 klekoveče i jelen pivo. Jeli, stvarno misliš da liči na Biondu? Absolutno. Stvarno? Dobro, profesore. Da, u redu. Ćeš ti meni u brdsku pešadiju, ja ti kažem. Pa mi nobacaš na leđa, pa da te vidim uz Hadžibegovo brdo, a? Dobro. Profesore, ovamo ste krenuli. Znam ja gde sam krenuo. Ti pazi šta radiš. Zmija! Zmija! Profesore! Šta ćeš ti s tom gumenom igračkom? Daj to ono. Ovo je živ poskok, donio sam ga za biološki kabinet. Ti si lud, nemam ja ništa s tobom. Moj kutuze, šta je bilo? Šta je bilo? Upisujem čas. Ko je to uradio? Neka se taj s mesta javi, ili ću ići pod direktora, pa nek on onda ispituje. Pitam posljednji put. Ja sam. Dobro, ajde sad kod direktora i sve mu objasni. Profesorka, ja sam to uradila. Ne verujte je, profesorka pokušava da me spasi. Deso, pa šta je to s vama? Profesorka, ja sam, ali on se svuda trpi. Ne, ja ne mogu, profesorka, dozvoliti da strada zbog slabosti prema meni. To je rad. Ćuti. Danice? Ovo izgleda kao neumesna šala, ali to je moj maturski rad kostim. To jeste tvoj maturski rad i oblačenje moje. Pa pogledajte, profesorka, ja liči na mene. Dušo, kavaljerstvo se ne odbija tek tako. Znam, profesorica, ali kako ću da ga se otresem posle? Dobro, ajde sad sedite oboje i nađite načina da jedno drugom saopštite to što hoćete. Ja, Danice, ti samo još malo mozga pa da me shvatiš, samo malo. Šta hoćeš, Mihajlo? Šta hoću se uklopimo u odabiranje vrsta. Ti si malo lud. Ja sam lud. Pa nećeš biti kostimografe, znaš? Nego? Bićeš keramičarka. Pravit ćeš me od blata. Kad tad? Šta to tamo šuška? Poskok, profesor. Prnelo mi je držanja pa mi se malo istrgao. Imam ga! Profesorka, jel vam treba za kabinet, a? Imamo Miša za kabinet biologije. Živog poskoka. Šta mu je? Dobar dan, profesorka. Dobar dan, profesorka. Dobar dan, profesorka. Dobar dan. Ne plus pas. Ne pada kiša. Ne plus pas. Bravo, Gavranik. Hvala. Bravo. Što je to Gavranik. Slobenović, Knežević. Pa mi se nismo videli od sinoć. Tako je. A je bilo ukora zbog sinoćnjeg pijančenja? Neće ni biti. Je li
Ja sam častio. Sad je red da... Vi meni vratite znanjem. Tako je. Šta ste vi ono sinoć Pili. Klekovaču. Hemijsko poreklo. Pa i ne baš ti. To je geografsko poreklo. Hemijsko poreklo. Alkohol. Formula. Ne mogu da se setim, profesor. A? Poreklo. Alkohola. Ja mislim da je grčkog porekla. Slabo misliš, a još slabije znaš. Ajde, Kneževiću. Objasni, Tupane. A ti? Tupane, slušaj. Klekovača je jedna od tekućih proizvoda namenjenih uživanju koji sadrži od 3 do 80% etilalkohola. Dobija se alkoholnim vrenjem iz biljnih sirovina koji sadrže šećer ili skrob. Treće, formula etilalkohola je C2H5OH. Četvrto pitanje, beše šta? Ime alkohol potiče od arapske reči al-kul, što znači prašak za bojenje očnih kapaka. Vidiš, Piki, s kojim se pred znanjem ide u kafanu. Čestitam, Kneževiću, ti samo posle časova možeš napići, a ti, ako te još jednom budem video u kafani, bit ću ti kao... Zamisli u Kozliću svog protivnika. To će ga samo u glavu, u oko, u nos, u bradu, u zube, tuci ga. Razumeš? Razumem. Šta ćemo mi da radimo? Vi pomozite drugu i navijajte. Ti budi sudija. Ajde. Uč! Ajde sad, udar! Naprega! Ajde! Udar! Direktno sad! Jadan Kozlić, ja ću da navijam za Kozlić. Ej, gledaj u prolazu, prođi me se, molim. Lepo je pored sebe videti lepu devojku. Zato se odavde neću pomaći. Mi daješ reč? Dajem svoju reč. Držim te za reč. Nemoj! Drži ruke gore, ne spuštaj ruke! Udri ga! Bori ga! Gavrilić! Profesor, jeste videli? Video sam odlično. Imamo ga! Imamo ga. Skini mi ga. Evo. Napred. Napred. Sedi. Gore. Ko nije na času? Nek se javi. Bez humora, molim. Na času nije Milić Gavranić, on znate trenira boks i predstavljaće našu školu u ovoj plemenitoj veštini. I to nije neka plemenitost, bije se sa drugima. Dakću jedni na druge. Uraju se, dodir oni znojavim telima, te dodir je odvratna stvar. Levo, pa desno. Pa krošet, direktno u čelo, samo ga udaraj, sve vreme, uspet. Pobed... Profesor, je to neki novi sapun? Sumporni iz Rusije. Specijalni. Danas ćemo govoriti o zaštiti od struje. Gde je struja najjača? Reci ti. U dalekovodu. Tako je, u dalekovodu. A gde se dalekovod završava? Opet ti. U trafostanici. Da bome, u trafostanici. Kod nas, vidite, ljudi ponajviše ginu od struje do i u trafostanici.
Eto recimo naša trafostanica nalazi se ispod nadvožnjaka, ona je potpuno neobezbeđena, prema tome opasna. Zašto? Reci ti. Niste nam rekli šta je tako, ali jeste, ako vi kažete. Može se desiti da neko šetajući nadvožnjakom slučajno padne na dalekovod. Može i to, ali ima i drugi opasnosti. Naprimer, napije se čovjek i krene kući. Usput mu se normalno mokri, jel tako? Dođe do dalekovoda, tu smo. Naš čovjek, osobito muški deo populacije, smatra da je izvanredna atrakcija mokriti s nadvožnjaka. Mada morate priznati i jeste. I tako on počne da mokri pravo u dovod struje u trafo. A slana voda je, učili smo to, jedan od najboljih provodnika struje, jel tako? I šta biva? Biva to da sada struja njega povratno preko mokraće i one stvari... Koje stvari? One stvari ubije. Što si tako, Danica? Što si tako? Šta je tebi, Mihajlo? Šta sam ti ja? Šta ti kažem, nisi mi ništa. A koliko možeš da mi budeš što ne smeš se sanjaš? Jel pišete? Ne sme se mokriti s nadvožnjaka. Narod mokriti s nadvožnjaka, naročito ako je ispod trafostanica. To je princip zaštite. Pa sad, niti seckač. Mihajlo, ti si skroz izgubljen. Jesam. Ti ako si pošten nalazač, zadrži me. Samo malo. Ti, Kneževiću i Jankovićeva, i vi sigurno nešto o zaštiti od struje, je li tako? Pa da, jeste, profesore, naravno. Samo Danica se plaši i ima neke rezerve. Da čujemo. Ako se to pročuje, kaže ona, u naš kraj bi nagrnuli očajnici sa svih strana da običnim okrenjem svrše sa sobom. Je tako? A ja se, profesor, iskreno bojim da će se među nama naći neki očajnik koji će zbog neuzvraćene ljubavi otići na taj nadvožnjak. Da. Gde ćete? Bežimo sa časa i ti ideš sa nama. Ne sme se bežati sa časova. Sme. Ne sme. Ne sme. Niste vi izmislili bežanje sa časova. Koliko je pametnih i učenih ljudi bežalo ovuda. Gde si Boša? Gde si Boša? Pusti ga! Lijepi moj bata, lijepi moj bata. Da znate, smučili ste mi se obojica. Ljubavni jadi, a? Pazi šta radiš. Ej, koliko je toga bilo ovde. Redar, ko nije na času? I redar je pobjegao. Dobro. Nećemo tako. Historia est magistra vitae. Naučit će vas istorija pameti. Jedna stvar. Mislili ste da ću ja danas da ispitujem? Htjeli ste da mi doskočite? Meni. Neće moći. Danica. Deco, pa vi ste pobjegli sa časa. Šta radite ovdje? Milić prorađuje Sigif, a mi mu pravimo društvo. Miliću! Profesorka, pa zašto neće se skotrlja? Pa profesorka, zašto neće da se skotrlja?
Roosevelt je rekao ja sam spreman da ostanem u Teheranu sve dok je maršal Staljin ovdje. Onda se i Churchill izjasnio. Ako bi bilo neophodno, spreman sam da zauvek ostanem u Teheranu. Kolega, jeste li vi tamo vodili zapisnik? Samo jedna stvar. Pobjegli su. Kolega, nemam reči. Postupam po savjesti. Za Boga, predajte praznoj učionici. A ne, ja sam hteo da ispitujem, ali nemam koga. Moram da predajem, nemam izbora. Ja svoj profesorski hleb zarađujem pošteno. Dobro, kolega Dragićeviću. Ajde. Dobar dan, profesore. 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 Dobar dan, Dobar dan, profesore. Dobar dan, profesore. Dobar dan, profesore. Deco, ipak učite istoriju. Ona je... Znamo, profesore. Učiteljica života. Magistra Vites. Dobar dan, profesore. Jedna stvar, profesore. Vi ste nama dragi. Uskoro se rastajemo, pa želimo da to znate. Jeste, profesore. Što bežite sa časova? Pa, da. Što ne kreće više? Niste se baš pretrgli od ispraćaja. Zato, profesore, kad se vratite, bit će... Kad se vratimo kao šampioni, bit će vam krivo što ste nas ovako bedno ispratili. Vidimo se u ponedeljak! Ovo je nikako da te se okane, a? Nevjerovatno je uporan. Jel ti dosađuje? Ne znam, nastoji da bude duhovita, ponekad mi je vrlo drag. Drag, duhovit, pa to je budala. Umeš ti da budeš duhovit, a? Ja? Ja mogu sve. Daj da čujem. Ajde. Samo da se setim. Dakle? Da se setim. Maleš. Slušaj ovo. Bolje patka na tacni nego guska pod ruku, a? Ako ovo nije smešno, ja onda stvarno ne znam šta je smešno. Usamljen plovi sad, slomljena srca, koja su žarko volela, koja su snažno kucala i verno ljubav čuvala, more nosi duboko, životu bezkrajnom, slomljena srca. Ko je poručio muziku? Mi. Idemo da dočekamo šampiona. Jeste naredio direktor. A mi imamo čas na debelom, dozvoli brdu. Ne, prvo da dočekamo šampiona, tako kaže direktor, jedino ako vi ne kažete drugačije. Dobro, u tom slučaju ja idem prvi. Vi ćete za mnom u dve vrste. Tako je. A muzika za nama. Pravac, železnička stanica. Tako je, profesor, idemo. Za šampiona triput ura! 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 A gdje je pobednik? Ko? Šampion. Ne znam, ja putujem inkognito. Samo malo. A Milić, gdje je Milić? Druga!
Dobio si nadgradnju, no. Ajde drugari, zezajte me pa da završimo s tim. Izvini Tupa, ali prilika za to je tako dobra. Zatvori ti bata oči, a? Jeli, u kom salonu se šminkaš? Po, kud god pogledaš tebi sve plavkasto, a? Baš je romantično. Tupa. Kad te zviznuo bavio si se astronomijom, to znam. Sam koliko dugo to mi... Da ti uspavljivo ili pevušio. Nadam se da je bio nežan. Tupa, sve to je bila kamuflaža, tako. Tupa se maskirao. Maskirao se Tupa, a? Danas ćemo vežbati obezbeđenje magistralnog puta uz Debelo brdo. Ja ću da vozim, a vi ćete da budete tamo iza krivine i da mi mašete ako vidite da neko dolazi iz suprotnog pravca. Kneževiću, šta pričati dok ja objašnjavam? Pa ne znam, profesore, da li je ovo vežba obezbeđenja puta ili vaša obuka u vožnji, eto to. Tebe zovu filozof, jel? Da. Mogu bi ti da se ošišaš da te ne bi šišali tamo. Hoću. Obuka u vožnji svakog pojedinca pojačava borbenu gotovost našeg naroda. Tako je! Osim toga, dok vi meni budete mahali zastavicama, mi ćemo uvežbavati šta, drveni filozofe? Šifre ili tajno sporazumevanje. Tako je. Još se u starom Rimu Cezar rado izražavao u šiframa. Est bellum bellis, bellare puellis. Šta je to? To je Cezarova izreka koja se retko citira. Ne razumijem, zaboravio sam. Šta to beše? Lepo je ratovati slepim devojkama. Marš u ćošak! Koji? Ej, tamo iz onog žbuna. To mi citiraš. Mlake Cezarove misli. Što si rekao? Dođoh, videh, pobedih. Dakle, meni vidi. Dozvoli, vici. Ajde, vrati se. Bogoljube, odeli zastavice i rasporedi ih. Ne zevaj ko hesa! Gledaj na put! Ej, ne proteži se! Daj znak za početak. Danice! Šta je, Mihajlo? Hteo bih neizmernu ljubav prema sebi da delim sa nekim. Jel? Šta je? Pa preopterećena, profesore, može da podleti. A podlećeš ti meni ceo dan pod plajvaz. Čoveče, šta radite vi ovdje? Nema ovdje nikakvog prekršaja. Dozvoli, ja sam preduzeo opsežne mere bezbednosti. A blokirali ste saobraćaj. Kakav saobraćaj, vi to da nema saobraćaj? Pa naravno da nema kada ste mi čitav sad blokirali put. Evo, čujete li? Ajde, penji se na. Ja sam profesor predvojničke obuke, Nenad Lazičić, zvani Neša Kutuzov. Ajde. Slušaj ovamo, od ovog trenutka ste svi na ekskurziji. Sve što radite među sebe i govorite, to ja moram da znam. Pre ili posle? Koleginice, sad sam se ovog trenutka setio pesme jednog mog kolege iz Banja Luke, koji je napisao pesmu Patnja. Tko nije vodio djecu na zagrebački Velesajam, taj ne zna što je patnja.
Svi u voz! Ej, Burazeru, stani, ja ću! Burazeru! A? Budi dobar. Ne razumijem, što? Ako je ostaviš na miru, daću ti vespu. Važi. Bato, mogo bi da nam poželiš srećan put. Gdje ribe? Kuća prati onaj breg reke. Čekaj, šta? Molim, breg reke. Kolega Stević je taj poraz teško primio. On je hteo preko noći da se proslavi. Kolega Božović, ja bih popričala sa njim. Ali ne znam šta. Recite mu da je najvažnije učestvovati. Tako da mu kažem. Da. Evo, profesore, tražili ste me i ja se javljam. Slušaj, bilo šta da se ovdje desi, ti si mi odgovoran. I da mi javiš na vreme. Razumem, profesore. Spremali smo se temeljno. Znam. Ali, dragi kolega, važno je učestvovati. Ja sam se samo u jednom momentu otkrio, a on je tu iskoristio krajnje podlo. Male, nemoj se više otkrivati ni u krevetu. Kroz batine do zvezda, a? Samo je na trenutak spustio ruke. Ne vredi plakati. A ste vidjeli kako izgleda kad brzi voz ulazi u tunel? Tako je bilo. A, bežao si ispred vozova, bežao. A pravio se silnim. Tako mu je i bilo. U duhu masovne pesme Padaj silo, a? Male. Odmah se izvini našem drugu Gavraniću. Izvini, Miliću. Okej. Baš si mi lep. Draži si mi ovakav, nego kao duvađija. Gde te boli? Tu. Još? Tu. Ja sam odgovoran i neću dozvoliti. Dobro, hoćemo li mi i dalje biti na ti ili ćemo da pređemo na Poljupce? Neću dozvoliti ništa nepredviđeno. Pa, sad će Bačevci i Bačevački tunel. Nisi valjda lud? Jesam, trčat ću za tebe. Ne moraš. Hoću. Ja ću s tobom. Tebe je udario brzi voz, Gavraniću. A ti se i dalje trkaš sa putničkim. Tu je tvoja greška. Profesore, ja nisam kriv. Milić, Gavranić i Jovan Slobenović. Potukli se. Pa još gore, trkali se sa vozom kroz tunel. I voz je bio brži. Ne, oni su bili brži. Hvala ti, Bože, žena. Blago tebi. Zašto? A ti budućnost možeš sačekati skrštenih ruku. Na mojim leđima. Da presečem pospanost. Jo, izvinite, molim vas. Ovo će registrovati Seizmološki zavod. Ajde, još malo, još malo. Idemo! Svi na hodnik! Svi na hodnik! Spremi se!
Razgibavanje! 3, 1, 2, 3, 4. Pazi, ruke, 3, 4. Lepo, 2, 3, 4. Evo ga! Beograd! Beograd! Glavni grad! Dozvoli, Danice. Mihajlo, baš si zlatan. Jel vidite, profesorka, već me koristi kao nakit. Dozvolite vaš. Mihajlo, stvarno je zlatan. Milić Slobenović! Evo nas, profesor, evo nas, profesor. Dođite ovamo kod mene u sobu. Lepa soba, profesore. Divan vam je pogled na poštu i železničku stanicu. Sedite. Za vas dvojicu danas nema ništa od Beograda zbog one trke sa vozom u Baćevcima. Ne, profesore! Tačno ovako, ovdje su prepravili stari Sloveni, ovdje u pravcu moje ruke. A sad, gledaj ovamo. Daj, sklonite ovo, gospodine, odavde. Profesore, to je Ivo Andrić. No, šta mi kažeš? Alo, molim vas, slušajte, malo se pomerite samo. Stvarno. Možemo li zamoliti našeg Nobelovca da se slika sa maturantima iz provincije? Molim vas. Pa. Ja sam očito od vas mnoge knjige, recimo kao na primjer ono... Pađi vamo. Ovo je knez Mihajlo, nacionalna i istorijska ličnost. A koja će ljubav biti istorijska, Danice, šta ti misliš? Čuti već jednom. Meni je najlakše poljubcem zapušiti usta. Ajde ako smiješ. On više od 100 godina jaše u istom pravcu i na istom mjestu. Sila si dole! Šta je ovo? Ekskurzija? 10.000. Zašto? Za loše vođenje. Molim vas, ja sam prvak Srbije u vođenju ekskurzije. Pa ti ima i vino. Do polaska u bioskop, ko hoće slobodan je. Čekaj, Maleru, evo ti pare, ti ću da kupiš karte za sve. Profesore, dajte meni, ja sam jači ako je gužva, bolje ja. Čekaj, gdje ćeš ti? Sa ostalima? Neću sa ostalima, imam sastanak. Ja imam zakazano. Zdravo! Gospodine, ispilo vam je ovo. Hvala. Pa ko kaže da današnje devojke nisu kavaljeri? Puno vam hvala. Ništa nisam. Jesmo se mi već sreli? Ne, ja vas vidim prvi put. Hvala Bogu, ja verujem samo u ljubav na prvi pogled. Čekajte, ali čekajte. Zaprosio bih vas, ali je prosjačenje zabranjeno. Pa vi ste kratkovidi. Dozvolite da vam se približim. Zasenili ste me svojom lepotom. Molim vas. Prevedite me preko ulice. Čekaj, gdje su karte? Kod mene su karte. Daj. Neka uđite vi, ja ću na kraju. Da. Da. Ajde. Požurite, počinje predstava. Karte. Tamo. Karte. Iza. Karte. Jedno. Karte. Hvala. Karte, molim vas, karte. Karte. Izvolite. A za ostale? Koje ostale? Ja sam sam. Za ove što su ušli pre vas. Ne poznajem. Čekaj, bre, išli su ispred vas. Pa ne znam, ko sve danas ne ide ispred mene? Šta se desilo, majstre? Ma uđeš njih 30 bez karata. To su maturanti iz provincije, grad je pun te manguparije.
profesore. Uzmite. Molim vas. Profesor. Uzmite. Profesore, šta je ovo? Boka Kotorska, nevesta Jadrana. Maler! Kakav maler? Neki maler se desio profesoru Nisam. Steviću. Ko? Ništa, kucao sam da ga budim i ništa. Kako ne? Ništa se nije čulo, samo tajac maler neki se desio. Idemo, moramo. Kolega Steviću! Kolega! Nisam pametan, šta da... Znate šta, profesore? Ne traži se tu pamet, nego snaga. Profesore! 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 Treba naglo prekinuti pospanost. Gavraniću, sad ga drži. Ovo će opet da primenim naglo razbuđivanje. Ti ne znaš da volim te ja. Marina, ti ne znaš da volim te ja. E vidiš, ono tamo ti je perast. Ovo, evo iza nas, to je gospa od Škrpjela, a tamo iza je Risa. Što ne gledaš? Pa nisam ja da lepši od cele Boki. Ti si mi kao romantičan. Ja? Ha? Pa viđali su me kako zatvorenih očiju grlim jednu malu brezu. Ovako. Šta je? Šta je onda bilo? Ja, pusti mi, ja da sam i dovde stigao. A one tvoje silne ljubavi? Pa ja sam toliko stidljiv da su meni devojke donosile cveće na sastanke. Šta? Stvarno. Gospa od Škrpjela je prirodno ostrvo za koje je vezana legenda o nesretnoj ljubavi dvoje mladih koje je smrt rastavila. Šta radite vi tamo? Uđi unutra i spremi lične karte. Da, samo izvolite. Lične karte. Jesam rekao! Pao sam s nogu jureći vas po gradu. Hvala Bogu da ste živi, zdravi, pa makar i ovde. Nemanje isprava, bahato ponašanje, ometanje organa u vršenju dužnosti. Da se javite direktoru svi do jednog. Jer jasno? Jasno, profesor. Jasno. Alo? Ko je to? Ko? Profesor Božović mi je rekao da vam se javim. Pa ne znam, nije mi rekao. Budi Bog s tamo. Davice, molim te. Ko je sad opet? Alo? Nam je profesor rekao da se mi vama javimo. Dobro večer. Jovan Slobe...
Soba 42. Šta soba 42? Pa, mislio sam da pričamo se. Jesi ti mislio nešto drugo? Ćuti, čuće nas profesor Božović. Tupo! Tupo, gdje si Tupo? Tu si. Prijatelj. Dobro, stani, smiri se. Znaš šta bi te molio? Znam šta me molio, ide. Stani, slušaj. Od šafi sjelice. Ko je? Ovo? Ovo je ovdje, da. Pazi, to je dobro zbog atmosfere, dobro je ako profa bane. Hajde! Jo, filozofe. Filozof hoće nešto s tobom da razgovara. Šta sad hoće? Pa ne znam. Gdje ćeš? Htio sam nešto da razgovaram. Slušaj, imam dečka, studiram. Pa, strašno. Kad ga vidiš ti misliš na oblačilo se. Bolje da ne razgovaram. Da. Pa dobro da ne razgovaram. Gledao sam nebo. Iznad Himalaja. I? Imaš oči boj krova sveta. I? I? Prvo ne snalazim se, Danice, pomozi mi. Ne mogu da nađem prave reči, ali vraški teška ukrštenica za mene. Ali pa ti si stidljiv. Ko? Irena, ko je s tobom? Danica Janković! Gdje je sad Danica? Tu je! Izađe nešto! Znam ja da je ona. Dođoh, videh, poljubih. Neževiću, Da? možda ti znaš da je Danica? Ne, zašto? Zašto ovdje nema sveta? Oboje da se javite direktoru. Profesore, direktor se ljuti što ga zovemo. Ko je zvao direktora i kada? Pa večeras vi ste rekli. I šta je rekao direktor? Ja bolje da ne govorim šta je meni rekao. Da. O, Bože, pući će mi glava. Pa, kolege, kako je bilo na ekskurziji? O, vidim, ima ranjeni. Kolega Stević ima lakši potres mozga. Steviću. Sistemom kosog hica naglo prekidamo pospanost. Mogli bi vi malo da prostruji krv. Vraćam se sa izviđanja. Kolega Steviću, tvoj razred 4.2. Nalazi se u bekstvu. Jedna stvar, ja im nisam zaveo ocene, a danas je posljednji dan nastave. Ovo je opšte rasul. Pa zar ne znate gde su? Dozvoli, ne znam. Jedna stvar, ni ja. Jedna stvar, dozvoli. Danas u našem gradu igra Zvezda. Zvezda? A udri Stameniću te prestoničke džulove. Ajde, sedi. Šta ako je Zvezda? Ima da je damo 3 komada. Profesore, karta, profesor, karta. Ljudi, dajte karte, ljudi. Šta radite? Daj, nemoj da se guraš. Izvinite, profesor. Niste mi se nadali. Nismo. Pobegli ste, a nisam zaključio ocjene. Jel naši teraju na levu stranu? Da. Sve vi znate, samo istoriju ne znate. Znamo, profesoru. Baci pištaljku! Pa stvarno, profesor. To ćemo sad da vidimo. Redar, ko nije na času?
Tad si vezao noge u mašu pšutina. Profesore, nisu tu Mihajlo Knežević i Danica Janković. Kad sam našao vas, naći ću i njih. Ode mu Ahilova tetiva. Vidi, ovaj se ne diže. Ahilova tetiva se zove po Ahilovoj peti. A odakle je to Ahilova peta? Profesore, on zna samo šta je Ahilova brada. A pa Ahilova peta kad neko ima ravan taban. A beži iz ofsajda, pa profesora stalno ga hvataju. Budala. Eto zašto stari Grci nisu igrali fudbal. A ko je po tvom mišljenju bio Ahil? Pa po mom mišljenju profesor Ahil je bio prvi junak u mitologiji koji imao ravan taban. Bio je veliki junak, ali imao ravan taban i zato su ga oborili. Da ti kažem jednu stvar, Milić. Ja takvu glupost nisam čuo u svom životu. Boga mi, morat ću da ti upišem trojku. Ajde, Milena Koheza, da čujemo tebe. Jesi čula vesti? Ne, šta? Kako Tanjug javlja. Ja te volim. Divnu devojku imam, uvek smo zajedno mi. Znam da me voli ona, za nju postojim samo ja. Ali tog kobnog dana, kada sam šetao sam, druga devojka tuda prošla je, meni je zastao dan. Pa ajde da igramo. Dobro, ali bez ruku. Ne može bez ruku. Osmetnula se i nestala ta. Bezbroj puta sam hteo još jednom da sretnem nju. Samo još jednom da vidim čudnu devojku tu. Izgleda nema nade, vreme odnosi sve. Ipak često sad, skoro svaki dan moram se setiti nje. I još uvek pamtim, imala je tužne oči. Pamtim čudni pogled njen, osmeknula se i nestala ta.
Znao sam. Jao, kad sam znao. Šta je bilo? Kako šta je bilo? Vidiš da je ogrebao tuđi džip. Nije tuđ, nego je stripi. To nije naša žena. Jel on to nju dovodi u našu kuću? Pa šta? Pa kako, pa šta? Kako se usuđuje on? Našu ljubav registrovat će se Zmiološki zavod. Lupaš. To moje srce lupa za tobom, ja samo prenosim. Ti si prirodna lepota moje zemlje, shvataš? Vrijeme je da se ti pređemo na usne. Oladi ste glupim fazonima. Glupi fazoni? Pa kako Provodit ćeš matorce. Što? Ajde te popričam. Znaš šta? Šta? Kako ja, Tanjuk, ja te volim. Bednik, shvatava na moje fazone. To ti je današnja mladež. Si jutro slušao radio? Ma nisam. Zašto? Kako Tanjug javlja, ja te volim. Ti si moj ludi kamen spotica.